Slay. Jesam. Prvo zbog odabira, a drugo zbog dobivanja poena. Jasno, pa čak je bila neka vest da sam ja bila član žirija, rekao ne, nisam. Pa iz moje lične perspektive mogu samo s ovime da pričam, meni se pesma jako svidela, mislim, naših komšija iz Hrvatske. I na mojoj listi, eto, imali su 10 poena, eto, ako baš. Ali razumem da se dešavaju takve stvari, članovi žirija su nekako po svom nahođenju glasali. Ne smatram da je fair toliko, ali eto, razumem. Ajde da nam kažeš nešto o Nućijevom albumu i pesmama. Da, imala sam priliku da čujem neke, to je danas kad su već izašle i pre sam imala priliku da čujem i baš sam onako jako sam zadovoljna, meni se jako sviđaju i imam haos ovde, sad sam dekoncentrisana sve ovde. I mi. Jako mi se sviđaju i jedva čekam da ih slušam na repeat. Ali izgledaš kao Barbika danas, zaista. Hvala. Jel to bilo zbog... Nije, ali mogu da kažem da jeste. Evo, sad citirajte me da da. Okej, to je to, hvala ti. A duet sa Minom Jaković, da li si poslušala pesmu? Ja sam naravno, prelepa je pesma, malo pre smo se Mina i ja zajedno spremale, pa sam mogla da je prenesem svoje utiske i uživo. I neverovatna pesma, mnogo mi je drago da Nući ima zapravo priliku da nekako se privediše sa žanrovima, da se pronalazi u nekim drugim atmosferama i baš mi je drago, baš prelepo. Hoćeš biti ljubomorna ako duet nadmaši vaš? Nimalo. Meni je mnogo uvek drago da pesme žive i da moje kolege cvetaju, tako da im to jako želim. Virani su tvoji snimci u Zvezdama Granda kako se svađaš, raspravljaš sa kolegama. Šta se zapravo desi? Ne mogu da kažem da se svađam, da budem oštra u nekom momentu, jer stvarno jako se vezujem za te ljude s kojima radim i ti moji kandidati, stvarno sjajni momci, sada već momci, pošto nema više žena. I bude mi krivo kada nešto objektivno nije istina, prosto moram da stanem u zaštitu svog kandidata i to tako možda deluje. Ja sam, možda me niste viđali tako, a sam album da bude malo agresivna, ali naravno mi među sobom možete ne zameramo to jedni drugima i to je sve u redu. Da li ti Đorđe Gabi nakon onih reći, onih svađa ništa? Dobro, ništa je njemu strašno, to nisam rekla. Ali svi kažu da se plaša najviše Ceci, to je isto? Ne znam, ja lično ne. Ceca je super, mislim. Baš i što se tiče komentarisanja drugih kandidata, uvek je jako blagan i nisam nikad videla nešto nju da je dežustrije malo odgovorila. Pa se desilo recimo da si povikala na nju? Nisam, on uvek glasa za moje kandidate. Znači klan neki. Šali se, nije. Ovog puta nije glasala, ali nije ga ni kritikovala. Rekla je da mi je sjajan, ali da je se možda više nešto drugo svidelo, a Đorđe imao šta da kaže više, pa sam morala da ga demantujem. A koleginica Ivana izbacuje album, da li si je možda pomogla i imali tvojeg udela na album? Nisam ovoga puta, čuli smo se nešto oko nekog teksta, ja sam joj to pisala, sam joj nije svidelo, pa smo to bacili, ali naravno da želim su sreću, 3 pesme do sad izbacila od 4 za ovaj prvi deo albuma i stvarno želim su sreću i dobre su pesme i taj vibe je nešto što ona voli i sigurno sam da se baš pronašla u tome. Dok je aktualna Eurovizija, moramo te pitamo, da li si možda videla komentar Mariša Nikolić koja je rekla da tvoje kolege treba da stavi ego u svoj džep i da se prijave na proze i takmiče se zapravo? Ja sam uvek za da može da se prijavljuju ili veće ili manje zvezde, anonimni ili neanonimni, to je prilika za bilo koga, nema to veze. Ja bih svakome preporučila da stane na tu binu i da pokuša, ako ništa drugo, jer je stvarno sjajno iskustvo. Dobro, ali ona je baš rekla da to nije za malo imena i za promociju. Pa, tu pokazalo se da kao Lavina, kao možda i svež band, oni su jako dobro pokazali. Mislim, najvažnija stavka je zapravo da se uđe u finale, bar iz moje perspektive. I drago mi je da su imali tu priliku. A šta misliš o Karleuši koja hoće da ide bez takmičenja? Pozdravljam i to, ja sam prvi put išla, a da se nisam takmičila. Ja idem, hvala lepo.